Njena igra je gracilna, lepa, svedena. Onakva kakvu zamišlja svaki ljubitelj bele umetnosti. Život je posvetila igri koja joj je, kako kaže, velika ljubav. Prima balerina baleta Narodnog pozorišta Duška Dragićević tokom svoje karijere ostvarila je brojne vodeće uloge u klasičnom, neoklasičnom i savremenom repertoaru sa velikim uspehom. Dalija, Margarita, Julija, Žizela, Odeta, Odilija, Šeherezada, Kitri, Kraljica Margo i mnoge druge uloge uglavnom su ispunile njene profesionalne želje, ali i ostale uspomeni publici koja ju je volela. Danas radno vreme provodi sa mladima i prenosi im svoje bogato znanje i iskustvo u baletskoj sali Narodnog pozorišta, ali i u školi baleta koju vodi sa svojim suprugom Konstantinom Kostjukovim. Od kad znam za sebe, u stvari živim u baletskoj porodici, gde su mi i majka i otac baletski igrači koji su živjeli i odradili svoj radni vek u Narodnom pozorištu. I nekako od dve godine, od svoje druge godine sam iza kulisa na svakoj predstavi koju su oni učestvovali, jer nisu imali nigde da me ostave, tako da ja pratim i od tada i balete i normalno i njihove karijere. I negde je to bilo jedan sastavni deo mog života, mislim, nisam znala za drugo, gde sam se dosta vezala za muziku i kao dete sam imala veliku maštovitost. Onda sam sa mojim prijateljima iz grade, sa mojim drugarima velikim, mi smo pravili velike predstave, gde su moji roditelji osetili tu darovitost da ja mogu da maštam, da skakućem i da sam, da kažem, ritmična. I ta melodija u meni je, eto, krenula tim putem da su me rešili da upišu u baletsku školu. Gde kasnije otac, s obzirom da je zaista voleo ruski balet i tu se dosta svađao sa mamom, ali rešio je da pokušamo da, eto, probam u Moskvi da odem na audiciju u Moskovskoj akademiji baletskoj. I eto tako ja od 11. godine krećem na taj put koji je u stvari zacrtao sve ovo kasnije. Tada je to bilo čisto audicija, znači konkurs za mnogo dece, gde su najmanje primali stranaca, ali skoro uopšte nisu primali strance, sem kao stažere, ali sam ja imala zaista tu veliku sreću gde sam uletela da budem kao ruski đak, znači da imam mogućnost pravog školovanja u Moskvi i primim tu diplomu eventualno pri završetku škole, kao što se i desilo. Tako da sam tamo proveši 6 godina, oni su me vratili, ja sam trebala ovde da budem u petom klasu, oni su me vratili u treći i od tad se ja školujem do kraja u Moskvi. Thank you.
Pedagog mi je bila divna gospođa Daškova za treći razred, a kasnije moja klasa u četvrtoj godini prelazi u ruke gospođe Natalije Viktorovne Zolotove, za koju sam jako vezana. Eto, igrom slučaja se posle puno godina desilo da smo ovdje u obnavljanju Labudovog jezera, radila sam baš sa njom. Pritom ne znajući uopšte da će da dođe, tako da je susret bio totalno dirljiv i eto, život je ipak neki krug, nešto se tu desi, a radila sam, i sa njom sam, na primjer, evo, od četvrtog rada do diplomskog ispita smo bili njeni đaci. Ona se smatrala jednim od jačih pedagoga i metodičara u Mosovskoj baletskoj školi. Rad je tamo podržan u principu od same države, od tradicije, od toga da je to jedna od prestižnih profesija. To je bila 76. godina, znači vreme neke zaista jako zatvorene Rusije, odakle su izlazili jako dobri, enormno dobri igrači koji su većinom emigrirali, ali ono što im je nedostajalo normalno je ta igračka sloboda umetnička i ono što je nedostajalo je zaista jedan tako zatvoren život. Međutim, ono što je bilo fascinantno i zaista na jednom spektakularnom nivou, to je njihova uopšte razrada, metodike, način discipline, dece, to je ono što bi zaista svakom posavetovala. Mislim da jedan put bar to vidi. To je strašno, jedan čeličenje, neverovatno ta disciplina koju je napravila i ta škola i njihove sportske škole, njihove klizačke škole, mislim, da ne govorim muzičke, svi to muzičari naši koji su tamo dotakli to znaju. Moji roditelji su živjeli ovdje, odradili svoj vek ovdje. Ja sam imala najveću želju da tu budem i da tu stvaram. Znači, ja mislim da je to vreme koje je tada nas zadesilo bilo i vreme nadanja da će to proći. I da mi smo išli na neke tezge po gradovima da bi kupili sebi za jelo. Znači, nismo imali tog novaca i to je, da kažem, veliki deo, pola dela moje karijere je protekao tako, za ljubav. Ali u jednom momentu čovjek nije da traži benefit od toga, nego jednostavno misli da li je moguće da to baš niko ne može da ispoštuje, da proceni da je to dobro i da eto, postojimo mi takvi koji stvarno volimo svoju profesiju i da nema u tome nikakve kalkulacije, nego eto, emocije. Thank you.
Odigrala sam, da, puno, nemam neke, da kažem, nedosanjene snove, nemam. Ja trenutno živim za ljude sa kojima radim, za njihovu dobrobit, kojih apsolutno mnogih jako darovitih nema nigde ni na televiziji, nema ih nigde ni u novinama. Ja sve drugo vidim sem baletskog umetnika. I to je ono što je tužno. I to je ono što baletski umetnik je možda i najumornija osoba na ovom svetu, zato što on mnogo trenira, malo toga ima i od njega se očekuje i psihofizička i emotivna i, da kažem, mentalna spremnost da izađe na tu scenu. I ljudi s kojima oni rade su profesionalci, znači nije to da smo mi ovdje došli da odradimo neku tezgu, a ne dobijaju, da kažem, sa strane neku ušuško nas, da kažem, da budu malo u nekom perjanom jastuku, pa da i oni imaju tu veću odgovornost. Znači, ako ja nekom trebam i neko u mene veruje, i ja moram da od sebe davati i uvek davati sve najbolje. Što se danas dešava, to je nova publika. To je nova publika koju jako treba razvijati. Mi smo, da kažem, negde sa odlaskom moje generacije neka vrsta publike je otišla posle tih 90-ih godina, posle valjda tih muka. Ljudi su nekako i prestali. Sada idu mladi, ide dosta mladih, koji normalno gledaju i te modernije balete. Mi smo ovde, da kažem, klasična kuća, većinom, moramo da razvijamo sve, ali u principu ja mislim da smo mi jedna lektira, jedno ozbiljno obrazovanje za sve generacije, gde bi trebalo odavde da potiču i najbolji, da kažem, i scenski efekti i te inovacije, ali da se zadrži jedan nivo zaista tradicije. Do kraja imala taj entuzijazam u sali. Mislim, nije to samo entuzijazam. Ja volim stvaralaštvo. Mislim, volim da tu čovjek potpuno negde izađe iz sebe, da nema nikakvih kompleksa, da to je kao u ljubavi, tu ideš do kraja i jednostavno i ne pitaš šta košta. I to je, mislim, uvek, bez obzira na rizik, kao što je uvek sve rizik, ja čak nekad do kraja rada na nekoj predstavi, mislim, samo neće ići tri puta. Međutim, nekad se desi da, eto, to sve urodi plodom. I evo, predstava je puna i dalje i ja sam srećna zbog toga. Mislim da ima dela mene u tome.
svaka uloga je nosila zaista enorman rad, sve u svom vremenu, od surove mladosti preko velikog zrenja, i zaista sam upoznavala sebe preko tih uloga, upoznavala svoje moći i neke nemoći, i jednostavno u okviru toga verovatno se i formirala kao ličnost. I mislim, ono što je vrlo važno za umetnika, da ima samopouzdanje, to je opet ona priča i unutar samog sebe i normalno ljudi oko mene. Imala sam sreću i sa mnogim ljudima koji su radili sa mnom, da prosto smo imali neku, da kažem, empatiju i... Imala sam nekog žara za koreografijom svojevremeno dok sam radila s koreografijom i jako sam učestvovala u tome, ali na neki način možda taj premor i nije me odveo tim pravcem, znači nije trebalo. Pa u pozorištu već 7 godina radim sa balerinom koja je postala prvakinja, Bojane Žegarac. Radim sa mnogim solistima i to je jedan prekrasan rad. To je potpuno jedna druga profesija i jedna druga priča. Iziskuje enormno mnogo psihološkog znanja o ljudima i također upoznavanja istih koji su preko puta. I mislim da je umetnik tako tanan da... A mislim da i oni to osjećaju, bez obzira što postoji normalno jedan drill i dresura u svemu tome, negde i uvek postoji to da se s nekim možeš naći, s nekim ne naći u radu sa solistima. Ansambl tu manje može da bira, šef ansambla je šef ansambla, ali ovde govorimo o radu sa solistima, da je to uvek igra u toj empatiji zajedničkoj. I to meni prija, i dok god bude prijelo i ja budem prijela tako solistima, ja ću biti tu. Znači, sama, kažem, ideja našeg zasnivanja ove školice je bila ta da kroz normalno igru i jednu, da kažem, pregled dece i njihovog talenta pronalazimo decu koja su zaista predisponirana za baletsku školu. I ideja same škole nisu priredbe i koncerti, što normalno sledi kroz jedan određeni rad, ali moja ideja je zaista jedna velika, velika priprema koja je i teška. I ova deca sada kroz već prva, druga, sad kako je treća godina, i osjećaju tu težinu zaista jednog težeg klasa kojih pripremam. Što je, mislim, svugde u svetu gimnastika ili bilo što se kreće u vezi sporta i što se tiče tela mora da se krene jako rano. Eto, to je ono što ova dečica to već sada vide i idu ka toj disciplini, pre svega i uma i tela. Ovako, idemo u drugu liniju. Neću da se uvedete ovako. Znači, idemo. Dajte, ne mrdete se sada.
sledeća, vaš, a če linije, još, tako. Ja se sada susrećem sa strane pedagogije i kao igrač puno godina. Mnogo smo sarađivali sa Rusima, bilo i Engleze i normalno dolaze i francuski pedagozi. Naša škola je negde najbliža toj Vaganovoj, tom razumevanju ruske metodike i to ništa ne treba od toga bežati niti skidati sa sebe, to je okej, to je nešto što po meni suština, to je izvor onog odakle su oni svi uzimali posle, da kažem, te recepte. Daleko od toga da ja mogu samo da govorim onom što najbolje znam, odakle sam ja na neki način i potekla. A ono što kod nas treba primeniti, to je kompletnu svest promeniti u odnosu na kulturu. To je nešto što je apsolutno na poslednjem nivou. I mogu da kažem da ono što sada vidim, da je zavladalo jedno ravnodušje, da nema optimizma među ljudima i da ovu zgradu nikad nije držao ni jedan direktor, niti upravnik, da su to nebitni ljudi, ja se izvinjam, nego da su držali umetnici. Kada se to bude shvatilo i kada umetnik bude ispoštovan, onda će možda biti i lakše. Ako hoćete da neko izađe na scenu i da otpeva Aidu 3 sata i da to bude glamurozno i da to bude kao u nekoj gran operi, to iza toga postoji masa nevidljivih ljudi koji rade za to. Kod nas je to apsolutno bez te ideje. Dvadeset godina umetničkog rada Duška Dragićević je obeležila premijerom baleta Kraljica Marga u Narodnom pozorištu, za koji je muziku napisao Goran Bregović, a koreografiju Krunislav Simić. Dobitnica je i mnogobrojnih priznanja, među kojima i plakete Narodnog pozorišta za stvaralački rad, Zlatnog beočuga, a prošle godine dodeljena joj je i najznačajnija nagrada za baletsku umetnost, Dimitrije Parlić.